Грицката минут, сат по сат. Увија се, увлачи, не стрепи, само чека. Понекад склизне, не дрхтиš, не мислиš, не осјећаш. Валјаш се, лежиш, јастук гризеш, а очи напрежиш. Ништа се мочи који даље губе виду. Глува соба, а ти нема. Трчиш у круг, ал не стижеш, необележен циљ. Гута ти дан, не опиреш се. Малаксало тело попут клатне на сату који одавно не ради. Ал зачудо, сваки пут показује тачно време. Исто. Боли време док протиче кроз вене. Као плима надолази, мислиш да ћеш се удавити. Губиш дах, знаш да ћеш испливати. Da li je teža borba ili misao o njoj?